konkurili sa, ali smo ministarstvo za brigu o selu. Nismo verovali da ćemo da dobijemo sredstva za kuću. Dobili smo. Hvala. To će da nam znači da proširimo svoju delatnost, to jest tov junad i mlečno govedarstvo. Odvojili smo se, živimo sad samostalno, lakše i za nas i za decu.